Dobrodošli u 5 minuta joge. Ja sam Nela, a ovo je jednostavna meditacija svesnosti namenjena svima koji žele da probaju. Svesnost znači da smo prisutni uz ono što se dešava upravo sada, naš dah, naše telo, naše misli, bez pokušaja da bilo šta menjamo ili bilo šta ocenjujemo. U narednih nekoliko minuta zajedno ćemo blago vraćati pažnju u sadašnji trenutak. Nisu nam potrebne posebne veštine, samo spremnost da zastanemo i zapažamo. Počnimo tako što ćemo pronaći udoban položaj. Možemo sesti na stolicu, na pod ili leći ako nam tako više prija. Spustimo ruke nežno na butine ili kolena ili sa strane tela na podlogu ukoliko smo u ležećem položaju. Zatvorimo oči ako to prija ili samo blago smekšamo pogled. Udahnemo polako i duboko kroz nos i izdahnemo nežno produženo kroz usta. Još jednom udah i izdah. Dozvolimo da dah sada pređe u svoj prirodan ritam, tako da udišemo i izdišemo na nos, bez forsiranja, samo zapažajući. Usmerimo pažnju na osjećaj disanja i osjetimo kako vazduh prolazi kroz nozdrve, svež i hladan dok ulazi i topli dok izlazi. Možemo u sebi reći udah, izdah, udišem, izdišem. I dok tako dišemo, možda primetimo neke misli, osjećanja ili zvuke oko sebe. To je potpuno normalno i kada primetimo da nam je pažnja odlutala, samo je nežno vratimo na dah kada se vraćamo kući. Sada odvojimo trenutak da primetimo svoje telo. Osjetimo težinu tela na stolici ili podu. Osjetimo mesta gde telo dodiruje podlogu ispod nas. I ako negde osjećamo napetost, dozvolimo da se opusti bez forsiranja. Nastavljamo da dišemo mirno i prirodno. I zastaćemo ovde nekoliko udaha i izdaha, samo zapažajući dah i telo. Kada smo spremni, lagano vratimo pažnju u prostor oko sebe. Možda nežno pokrenemo prste na rukama i nogama. Protegnemo se. I ponovo kada osjetimo da smo spremni, nežno otvorimo oči. Svesnost nije u tome da sve bude savršeno, već da se iznova i iznova vraćamo u sadašnji trenutak. Ovaj osjećaj smirenosti možete poneti sa sobom kroz dan, udah po udah. Hvala vam što ste ovih nekoliko minuta proveli ovde sa mnom. Vidimo se sledeći put
u 5 minuta joge.